Htio bih da se obratim samo povodom jednog komentara jednog čoveka. Čovek svaki klip gde smo kupili novi čamac pisao šta će vam novi čamac, ne možeš da napunite ni stari ovo ono. Znači, mi hoćemo da kupimo sve čamce koje postoje u Srbiji i onda da držimo monopol i da prodajemo po tri puta skupljoj ceni.